I pozdravim sredoću da smo trošili u moj novi gameplay, ljudi, danas igramo GTA 5 online trki, tu su sa mnom opet moji sredoci, ima nas 13-oro, ekstra, evo još se joinuju, 14-oro, znači, bukvalno, sad nas ima više nego prošli put, još samo čekamo Nerzi da nam se pridruži i onda krećemo u trku, evo 16 nas ima, igrali smo malo prije jednu trku, ali svi su se gurili na onaj wall ride i bukvalno nismo uspjeli da... Da pređemo, tako da sam ponovo startovao, ali nema veze. Evo, pozdrav za sve, znači pozdrav sve, za sve ove koji su trenutno ovde. Kao što vidite, ima nas dosta, bukvalno polovina od koliko najviše može. Što je ekstra, evo pozdrav na YouTube, pozdrav. Ja ću uzeti bati, evo ga, ovo je moj. I da vidimo, i sredoci, na sebe neću dati ništa. Evo, ovo su moji senovci, pazite ovo. I ja, gledaj, kako su obučeni svi, je. Pazite, o, evo imamo i pandura, ko će da kontroliše ovo. Evo, čekam još 10 sekundi, 9, i krećemo, evo ga. Op, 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 ja, smo se poređeni. Šta, ja startujem prvi? Nije, ili da? Da, prvi startujem. O, ekstra. Ekstra, prvi startujem, evo, gledaj senovci moji, iza, što se poređeli. Ja, ajmo sad. O, la, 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 la. Ja prvi startujem. Ne znam zašto, ali dobro. Joj, gledaj šta gi. Polako, bre. Polako, polako, ljudi, polako. Ajmo sad. Jo, evo, uola iskaču, e. Opa. Up. De! Lado sam pao. Shit. A mi ćemo ovako da idemo. Op. Oooo, puno što padaju, pa ne ovo. Jaoj, gledaj što padaju, ali neki su prošli. Ja sam treći za sada. Dobro je. Treći sam za sada. Op, ajmo. I gledaj iza šta ga ih. Iza ih ima dosta. Makar treći da budemo, ja ću biti zadovoljan. Evo. Ajmo. Idemo, gaz, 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 gaz. Jao. Ajmo sad. O, to je to. Drugi krug. Aha, preselili smo nekog. Isključi mi bre ovo. To je to. Oho, ajmo sad. Drugi smo. Drugi smo. Evo ga, imamo ispred još jednog. Oho. Begaj, begaj. E, on je pao. On je pao i sada smo prvi sedoci. Prvi smo. To je to. Šta je ovog stižen za krug? Sam prvi? Jesam bre, prvi, jedan od 16. 16 nas ima, ooo, ekstra. Ajmo, ajmo, gaz, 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 gaz. Gaz, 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 gaz. Ole. Gde je cilj? Evo ga cilj. Evo ga cilj. Evo ga cilj. Prvi smo i sedmici. Nisam se stvarno nadao da ćemo biti prvi, ali dobro. Joo, ja se ovo iskršio. Čoveče, pogledaj ovi što su leveli, 227 Vukašin. Svakom u čast. Svakom u čast. Ajde da vidimo ove, ostale. O, dobro, oni imaju još jedan krug da obiđu. Ajde da gledamo malo njih, pa onda da vidimo. Čekaj, koga mi sad ovo trenutno gledamo? Mat, M-A-T-T-X-M-A-T-T, to je ona iz prethodne epizode. Što su udaraju ovi? To je, pogledaj, nema točkove. To je iz ona iz prethodne... epizode što je pobeđivo. Evo je napisao, drugi sam, svaka čast. I juj, gdje se ovaj zakuca? To je to. To je to. Yeah. Minuti 50. Dobro je. Dobro je. Ajde, idemo sad. Idemo sad sljedeću trku koju ćemo da odigramo. Evo ga, 91. level. I to je to, a? Samo čekamo da se joinuju. Ljudi. Kaže, stavi GTA. Nećemo GTA, pošto svi ima da se rokaju. Dva kruga, ajde, stavit ću dva kruga. Kaže, da te trol. Pa ne može, ne može tako, nema trolovanja. Evo, imamo nas 13, 14. Ajde, da li da krenemo odmah, da ne čekamo. I sve će biti dugi klip. Da li dugi ili drugi, sad ne znam, nisam razumao. Uvala, sviraju senovci, bre, šta je, bre, o. Aj, sad ne startuje prvi, što je dobro. Znači, to je ekstra. Pazite ovo, je. Gledaj što ga da si. Ajmo. Jao.
Što su izostali? Ju. Ajmo. Jo, si uzeli se torne? Torna. Au. Ne. Gdje sam ja udario? Jao. Zašto nije moj onaj centorno? Sunce ti, pogledaj ovo je. Au. Jo. Ajmo, gaz. Op. Ju, au, a laga. Ju, kome ovo laga, da li meni ili njima? Joj, meni 25 FPS-a ide. Sunce ti, mnogo nas ima podbog toga. Ajmo sad, op. Ja, dobro je, idemo, op. Tu, koji smo, peti smo, peti nisam, o, evo su iza još. Iza su još, ovdje ima dva kruga, ja mislim. Da, ovdje će biti dva kruga. I hvala vam puno i sedoci, znači ovo će biti češće, znači ovo druženje oko ove trke i ovo, znači bit će češće, evo ga Luka. U, četvrti smo. Znači, bit će češće ovo, ne brinite, ništa. Ja, ima ovi automobili ovdje. Joj, neko se slupo. Ja. Joj, prvi smo izbili. Joj, ovim neko udari me. Jao. U, gdje ovaj udari? Da li njemu zalagovalo? U, izlete ovaj. Nije. Jeste. Čekaj, koga si, ovo stižemo za krug, bre. Ne, da mu udaraš. Jao. Sunce ti, nekome laguje ovo opasno. Gle ga ovaj što laguje. Uuu, ovo je jedan. Gle, samo se spavnuje pored mene. Evo ga. Iza mene sad. I Luka Kurešin je prvi. Svaka mu čast, Luka. Ne! Jo, ovaj mu udario, a beži mu za krug. Što to? Ili mu laguje ili mi je na mene udario sad. Šta je istina, nemam pojma. Jao. Begaj bre. Begaj mi s puta. Evo su za mene još, pogledaj ovo. Boom. Drugi smo. Yeah. Dobre, drugi smo. Znači vidimo da li će neko dobiti DNF, ali ne verujem, ovo je jedna obična trka, tako da ne verujem da će neko dobiti DNF. Ma da, ovo što je ovamo. A niko neće dobiti DNF. Jedino, e ovaj, ovo je lagovo opasno. On ima još jedan krug. Ja, on ima još jedan krug, ima još 20 sekundi. Da, ovaj lago je opasno. Eto, Luka Kurešin je pobedio, svaka mu čast. Opa, 8000 se dobio za ovo. Ekstra. Idemo sada i Senjoci i još jednu trku i to će biti to. Znači, igramo još jednu trku, treću trku. Ajmo, idemo sada svi enter. Ajmo, enter. Svi. Enter, tako, kako me slušaju moji senoci, pa nema. Evo ga, konačno je učitalo. Jaj, daj. Gle, ja nisam host, ej. Ladno nisam host. Ne znam iz kog razloga, ladno nisam bio host. Ali nema veze, 12 sam svima sad. I idemo sada u trku. Samo meni ovo dok učita, nešto mi laguje i meni, a i nekima od ovih. Ja ću uzeti moj bati. Bati 801 ja uzimam. Idemo. Pule ovaj. A da, ovaj stavio onu masku i... Jel što ima Kylo, e. Pazite ovo, e. Ovaj Night Vision ima. Ovo je dobar. Ovaj crew, ovaj je u crew s nama. Ovo ima crew, ovo što smo ja, Ćali i Muđa u ovom crew. Jao, ide ono. Mi smo u vojnoj bazi. Ili na aerodromu. Ja bih rekao da je ovo vojna baza. Da, u vojnoj bazi, jao. Puno šta ga nas je? Jao. Opa, dižu na točak, insejnovci. Dižemo na točak, ajde. Jao. Ne, Stefane, da se guraš. Nemoj, Stefane, da se guraš. Jao. Ja zakočio pa svi u mene. Ajmo sad na točak. Koji smo, šesti? Dobro je. Gledaj iza šta je. Vole ovo. Dobro je. Gledaj. Ajmo, i to je to, cilj, a? Opa. Dobro je, ovo je bila brza trka i senoci.
Svi smo ovdje završili brzo, nisam znao da je ovako kratka, nisam vidio sa strane koliko je duga, onda bi stavio dva kruga, ali nema veze, to je rekao bi ono pošto ja nisam bio host. Tako da eto, Jesenovci, evo ga, i ovaj prešao kroz cilj. Tako da Jesenovci, to je bilo to, završili smo kao šesti sada. Dobro je. Tako da, eto, hvala vam što ste bili, znači hvala vam od srca i bit će ovoga još, znači ništa ne brinite, ovoga će biti još. Znači još će biti, je. Yeah. Evo, ko je pobedio? Nikola FTV, evo, veliki pozdrav za njega. Tako da, to je to, Jesenovci, i mi se vidimo u sljedećem gameplayu, tada jedan veliki, veliki pozdrav.